Ovaj mnogim korisnicima narodne kuhinje jedini kuvani obrok koji će danas pojesti. Sezonske nadnice ili socijalna pomoć često se potroše na plaćanje računa, pa im kuvani ručak koji dobiju u narodnoj kuhinji veoma mnogo znači. Usluge narodne kuhinje koristim od 1. oktobra i mnogo mi znači ova hrana koju dobijam ovde. Bez nje ne bi mogao faktički da živim momentalno. Ovo mi puno znači. Da nema ovoga, kako bi... Da ne bi bilo ovoga, ja ne znam kako bi živio. U Zrenjaninskoj vlasti i tamošnjem Crvenom krstu kažu da ova donacija predstavlja veliku pomoć tamošnjoj narodnoj kuhinji. Kada je 1. oktobra prošle godine počela da radi, grad je obezbedio sredstva za 540 korisnika. Ranijom donacijom Republičke vlade i donacijom Viktorija grupe u okviru naše akcije Hrana za sve, taj broj je značajno povećan. Uz pomoć tih donacija, konkretno, evo ja ću vam u ciframa reći, još 1100 porodica smo uspeli da obezbedimo na ovaj ili onaj način, kroz znači, lunch pakete ili tople obroke, znači još novih 1100 lica je prosto uključeno u ovaj program i ja mislim da označuju takve vrste pomoći i ne treba govoriti. Ova donacija nam je bila između ostalog i značajna zato što smo je iskoristili da pred novu godinu podelili smo 1000 paketa koje su izuzetno mnogo značajne, znači to su paketi koji su bili sa hranom, tako da smo proširili na izvestan način listu i obuhvatili mnogo širi krug ljudi kojima je ta pomoć stvarno potrebna. U Viktorija grupi, zahvaljujući čijoj donaciji je broj korisnika utrostručen, kažu da su do sredine januara sa 100 tona jestivog ulja, 200 tona sojinih ljuspica, odrezaka i komadića, 300 tona krompira i značajnim količinama brašna snabdeli 65 narodnih kuhinja u Srbiji. Ono što nas je opredelilo da se uključimo u ovu akciju Hrana za sve jeste ona društvena odgovornost i naša korporativna odgovornost, gde sa logikom da onaj ko ima treba da pomogne onima koji trenutno nemaju, treba da bude cilj naše kompanije. U ovom slučaju mi smo pomogli hranom, ali smo svakako se uključili u priču da zapošljavamo mlade ljude, da jednostavno našim širenjem, našom vizijom da napredujemo i da jednostavno kompaniju formiramo što jačom i boljom, omogućimo da ljudi svojim radom sutra mogu da pomognu sami sebi, a ne ovom donacijom. U fondu BDV2 smatraju da bi i druge kompanije trebalo da slede primjer Viktorija grupe. Naime, iako je pojedinačnim SMS porukama sakupljeno dosta sredstava, u fondu kažu da ne mogu biti zadovoljni brojem kompanija koje su se uključile u akciju Hrana za sve. S obzirom na činjenicu da je problem sa nedostatkom dovoljno hrane za narodne kuhinje, ali i sa problemom gladi i siromaštva sve veći praktično, zaista je bilo jako važno i jako humano i jako odgovorno od kompanija da se uključe sa donacijama i u hrani i u novcu od kojih će biti kupljena hrana za narodne kuhinje i za sve one koji su gladni. Akcija Hrana za sve se nastavlja tokom cele godine i vremenski nije ograničena. Samim tim, svi koji žele da se uključe u akciju pojedinačno ili kao firme, mogu to i dalje učiniti kako bi se obezbedilo normalno funkcionisanje narodnih kuhinja u Srbiji.